Bukvalno je sijala. Koliko lepa izabranica Veljka Ražnatović je Bogdana Rodić imali smo priliku da vidimo juče kada je zablistala na dan njihovog venčanja. Ipak mnogima je za oko zapala njena sestra Bojana koja je za ovu priliku izabrala zlatni kombinezon koji je savršeno istakao njene obline. Ona je bila veoma vesela tokom cele svadbe, a mnogi su se složili da je na ovom slavlju ona bila najlepše obučena. Pogledajte kako je ona bila obučena.